monstrum, a ja nisam monstrum više. Ali ja te ne krivim ništa, šta ti je? To objašnjava zašto si ti povređena možda. Ne možeš da budeš krivac, to su oni tukli pre 20 godina i 10. Nastavi, Mirko. Anabela se istuširala. Seli smo kod mene u sobu, da, kod mene u kući, ona je zapravo i ostala narednih nekoliko dana, jer u tom trenutku svakako nije bila sposobna, nije bila u stanju da treba deca takvu da je vide. Moja majka je sela s njom, počela da razgovara, moja majka je radila u Ministarstvu unutrašnjih poslova, počela je da priča s njom i rekla je da predlaže da ona treba da prijavi to, jer ona ne liči ni ništa. Znači, ona u tom trenutku zaista ne liči ni ništa, ja sam se... Ja imam puno prijatelja i lekara koji u tom trenutku imaju privatne klinike. Zamolio sam prvo da se u životu ne desi da kad dođemo na pregled da se priča uopšte o tome i da se sazna ko je u pitanju i kada smo bili. Naravno da je meni prijatelj izašao u susret. Otišli smo, uradili smo ovaj, kako se zove, magnetnu rezonancu, najviše zbog tog, da kažem, tog implanta koji je bio izmešten, zato što je to moglo da izazove silne komplikacije. Međutim, Bogu hvala, nije se to desilo. Pregledao ju je i rekao da ona apsolutno ima sve opcije moguće da ga prijavi i da ga krivično goni za postupak. Ona je odbijala to zbog dece. Vratili smo se kući, moja majka opet s njom porazgovarala i rekla u slučaju da je treba bilo koja vrsta zaštite u tom smislu da može uvek da računa na nju. Jer Anabela generalno u Beogradu nije imala kod koga da ode svaki put kada bi se tako nešto ili slično desilo, osim kod mene. A kako nije Anabela onda kontaktirala tu njegovu braću, ako je to tako, ili bilo koga da kaže, tvoj brat me sad izudarao, pošto su oni, eto, to tako bili složni. Zato su oni to podržavali sve. Njima to ništa nije bilo strašno. Evo, ja ti se kunem. Da, cela moja familija je bila za to. Oni se svi tako između sebe. Da bijemo Anabelu, da. Svi da bijemo samo Anabelu, cijela moja familija. Ne, njima je to normalno kad žena ne sluša. Ja njega u tom momentu ispala da nisam slušala. Niko? I? Je li otišla da ga prijavi? Ne. Nikada ga ne. Tu noć je prespavala, ja sam bio budan. Smenjivao sam se s mojom majkom, stavili smo je obloge, mazali te neke kreme koje su oblažavale sve te ove, kako se zove, podlive i opekotine. Ali se sad tu javlja jedan jako bitan problem, a to je što je Anabela bila najavljena za 3 dana da mora da se pojavi da primi nagradu za najpotresniju životnu priču časopisa Story. Story of Orgy Bill. Priča je bila o mom detinjstvu, znači čisto da se zna da nije... Da, znači nije bilo vezano za ovo. Anabela je sve ovo inače krila od javnosti. Napomenuo sam kada se to prvi put čulo i od koga i gde. To je prvi gag, znači izdao na farmi, je li tako? Tako. Kada je rekao da ste tukli stolicama. Da, prvo je, ja ne znam da li je bilo 20 i neki dan, klip je sada aktuelan napolju, publika to može da pronađe. Mini Kostić je rekao da je varao Anabelu sa svim njenim drugaricama. Ona ga je pogledala i rekao da si moj muž, ja bi te zaklala otprilike na spavanju, kako te nije sramota. On je rekao, ja sam na taj način njoj dokazivao da te devojke uopšte nisu drugarice. A onda par meseci posle toga desila se žurka, gde su gošće bile Anabela i Ceca. I on je tu noć izjavio kako su oni tukli stolicama. Recimo, ja za taj detalj da su oni tukli stolicama, da Anabela nikad nisam čuo. Ali za ovakve stvari sam čuo. I mnogima sam prisustvovao. Znači, trebalo je da se pojavi na dodeli nagrada. Ja nju kad sam vidio, ja sam joj samo objasnio da je najbezbolnija varijanta da mi smislimo da je ona umrla. Jer, mislim, u takvom stanju ona ne može nigde. Apsolutno nigde. Deci smo rekli da sam bolesna i da sam jako bolesna i da ne želim da ih zarazim, da ću biti kod Mirka jedno 7, 8, 10 dana. Kolika su tad bila Nina? Nina je bila mala, baš beba. Nina je bila, nije. Ne. Nina je imala 4 godine, a Luna je imala 13, mislim, je li tako? Ti se, Luna, toga sećaš? Ja sam stavljala te pozorišne maske. Da, ja sam pozvao druga. Da. Koji se, kako se zove, bavi pozorišnom maskom, koji je završio tu školu za pozorišnu masku i zamolio sam ga da dođe i da ponese pudere, da mene treba da pretvori u starca. Zato što imamo snimanje neke emisije gde ja treba da igram nekog starca. Ali sam mu rekao da ponesem kompletnu opremu. Kada je došao, prvo sam ga uveo kod sebe u sobu i rekao da ono što će videti mora da ostane zauvek tu i da nikada nikome ne sme da iznese ono što bude video gdje on bio u fuzonu, brate, šta mogu da vidim. Rekao, nisam te zvao zbog sebe, pozvao sam te zbog nekog drugog. I kada je video Anabelu, ja se samo sećam scene da je njemu onaj kofer sa šminkom ispio i pitao, crna žena, tebe pregazio voz, šta ti se desilo? On je nju bukvalno šminkao, ja mislim, jedno 5,5 sati po celom telu.
Da, ona je bila kompletna našminkana. Zato što sam morala da idem na tu dodelu u haljini nekoj. Uspeli smo da zamenimo haljinu u prvoj varijanti haljina trebala da bude apsolutno otvorena, ne znam, s nekim šlicevima zbog svih tih njenih povreda po telu. Našli smo haljinu koja je bila apsolutno zatvorena. Spakovali smo da ona liči na Anabelu na koju je publika navikla i ona je otišla, primila tu nagradu i naravno brže bolje se vratila kući. Rekla je da ne može da je Nina beba i da nema ko da je čuva. Ne, čula je. Eto, ispričao sam vam priču koju su sve izgledali. Evo, mi ćemo Gagija posle ove priče. Kad je on pričao. Gagij. Ne želim da pričam ništa. Sve je upravo što je ispričao, tako da... Sve istina? Da, sve istina. Djeluješ mi kao da si ironičan. Ironičan sam. Pa da. Matora. Jezivo mi je.